Hoćemo mega trištaj. Jasno. Ajde, pusti. Uveš ponovo, ajde. Počinje sad. Evo, nova ti je počela. O, to će ovo. Ja sam kako će ovo. Bolje baciš sam preko, preko zida. Nemoj preko zida. A ja ću. Bolje će roku. A nema, možda je tamo. Ko će biti? Ha ha.